Dragi gosti, popularni šlager Ne brini majčice mila peva naša nova zvezda Lili. Koga sada radite, madamo? A kad opet budem došla... Znamo se, znamo. Zvone? Sunce će lepše da sija, bit ćemo srećni mi. Poznate sa vašom novom zvezdom. Kako da ne, Herr Major. Major Langer. Mogu li da vas zamolim za ovu igru? Šefe, telefon. Halo? Ja, Stojko, Ernest ovde. Žuti, ja. A, ti si. Jesi li ili nisi? Ja sad došao u vaš grad da radi ovde. Alal ti vera. Alal ti vera. Vidimo se sutra uveče. Ide zem. Potrebna mi je vaša pomoć, hitno.
Eto. Što je eto? Trebalo bi da ga sklonite. Vi imate jače ruke. A ko je to? Policijski agent. Imali smo neke stare račune, pokušao je da me uceni, lakše smo se sporečkali i eto. Vi to zovete lakše sporečkavanje? Sa kobnim završetkom. Mesta nisam obišao. Odnosno, preskočio sam ih da bi što pre otišao na mesto gde su me upućivale izjave svedoka. Kako smete da se oslonite samo na njihove iskaze? Gde vam je intuicija, razum, instinkt? Gde potreba da uradite upravo suprotno od onoga što vam oni kažu? I da ne idete levo po njihovom, nego desno po vašem? Dietrich, da li me čujete? Da, herr komandant, da li vi gubite iz vida činjenicu da ja moram ipak prikupiti kakve takve podatke? Podatke? Samo su budalama potrebni podaci. Imate vlast, moje naređenje. Pritegnete sve koji su sumnjivi. Ali dozvolite, herr komandant. Ja mogu da sumnjam samo na osnovu nečega, to nešto moram da utvrdim tek izjavama i saslušanjima svedoka. Dietrich. Da, herr komandant, slušam. Javljajte mi se isključivo kada imate nešto konkretno da mi saopštite. Inače me užasno zamarate svojom inertnošću, lenjošću, nepokretnošću i nesposobnošću. Dietrich, vi niste oficir. Vi ste jedna... Baba. Gospodine majore. Da. Dobili smo vašu poternicu. Kako se zovu ti banditi? Balkan Express. Muzikanten? Da. Imate li neki vesti? I nešto više. Njih lično. Vredi li to bocu konjaka? Njih. Sigurni ste? Da. Tamo su. Izvolite. Lili. Izvolite, Balkan Express. Balkan Express. Ta tvoja mundharmonika što noćas meni svira, ta tvoja mund harmonika srcu ne da mi mira, ta
moja mundharmonika, taj nežni slatki bol. Sećanja nežna donosi i usred grudni bol, pa srce čini bim bim, pa srce čini bam bam, pa ruke bi da ti dam, pa strasti budi sa plan. Moja mund harmonika, taj nežni slatki bol. Sećanja nežna donosi i usred grudi bol, pa srce čini dum dum, pa srce čini dam dam, s tobom bi da imam dam. Tvoja mund harmonika, što noćas meni svira. Ta tvoja mund harmonika, srcu ne da mi mira. Ta moja mund harmonika, taj nežni slatki bol. Sećanja nežna donosi sred grudi bol. Ta moja mund harmonika. Ovde 8 meseci nije bilo kontrole. Nije, gospodine pukovniče. Ovo je prva komisija koja dolazi. Da, gospodine. I vi tvrdite da odavde nikada nije falio ni gram robe? Ni gram, gospodine pukovniče, jamčim lično. Ko se vama radi još ovde? Vojnik Ernest Brauske, on je nov. Njegov prethodnik je, kako već rekao, hranjen. Žao mi. Ovo je gulaš? Jeste, gospodine. Onaj prostor tamo. Gde su kutije odande? Pitam vas drugi i posljednji put. Vi tvrdite da odavde nikad nije falio ni gram robe. Vas pitam, Šala. Garantujem čašću, imenom, činom. Ako treba i životom. Sviđa mi se čovjek, tako se govori. Vrlo dobro, Šala. Onda, da pogledamo. Samo izvolite, gospodine pukovniče. Da li želite da sklonimo ovaj red kutija? Ili da odemo do dna magacina pa da pogledamo pored mreže? Vidi se ceo prostor. Hvala, ne treba. Ja vama verujem. Na zdravlje, vojniče. Šler. Idite i proverite. Razumem, gospodine Pukovniče. Ovdje je sve u redu. Možete i lično da se uverite. Hvala, kapitane. Idemo.
Mein Teil. Trećina. Jel možemo da torimo? Zalan si bitte. Jawohl, Herr Kapitän. Stojko isplatilo ovu čovjeku. Smeju ni sekunda posumnjati u nas. Trgovat ćemo dok ne otkrijemo celu bandu. A onda pozvati Gestapo. Dobiti ordenje za zasluge i nagradno odsustvo. Šta kažeš, Erni, kakav plan? Savršen, gospodine kapetan. A možda hrana odlazi partizanima? To bi bio pun pogodak, ha? U sam centar, gospodine kapetan. Polako. Polako, ali sigurno. Imamo ih u šaci. A onda hop. Šepamo. A koliko puta mesečno ćemo mi moći ovako da delimo? Koliko Klein proceni da treba? Ja u njega imam poverenje. Samo kad ne bi bilo tih prokletih informacija za Langera. Sve bi bilo potamo. Uredit ćemo i to. Ajde, zdravo. Imate pohvalu centrale. Prvi zadatak je prvi pogodak i to pun desetka. Kakav zadatak? U Beogradu je objavljeno da je nestao kvislinski funkcioner Dragoje Rajčević. Posljednji trag mu je bio ovdje u našem gradu, posle ga nisu vidjeli. Čestitam. Centrala vas pohvaljuje. Hvala. Hvala. Kog Dragoje Rajčevića mislim? Nemam pojma. Da nije to nešto smo ga predali sa Doleđi? To nije naša zasluga, njega Danka ubila. A nema veze, neka se ostaje na miru. Čupenica, ajde! E! Danas nima ruba, ima ovo. Šta je ovo? Usmi iti, gute nacht. Was ist ovo, Erni? Staviš u zemlja, und fertig, schnell, brzo. Šta staviš u zemlja? Oh mein Gott, tu staviš u zemlja, tu. A, shvatio sam, ajde, ajde, brže. To je šef magazin. Jel mrtav? Jeste. Muka mi je. E, pomozi ti meni da neko ne naiđe. Da ga zatrpamo. Imam bolju kombinaciju. Bravo, sinovi. Šta je počinio? Oficir! Kapetan! U uniformi ima sva potrebna dokumenta. Blago majci koja vas je rodila. Jeli, pokoje, tako znači, a? Kao ti si ga smakao i tako dobiješ pojene kod ovih u šumu. Pa si čuo Poljaka, pa si njega poslao u šumu, pa opet pojeni za tebe. Šta je sa mnom? Si rekao sam da neće da se mešaš. Si rekao? Dobro, dobro. Snaći ću si jednako.
Imao sam hotel, tu su svirali, bio je to najcrnji dan u mom životu, taj utorak kad sam ih primio. A lepo piše u Bibliji, ne počinje nikakav posao utorkom, naročito ne sa takvim bitangama. Izvolite. Šta su vam uradili? A šta nisu, moj gospodine, šta nisu. Prokleti utorak, 6. juni 39. pamtit ću ga dok sam živ. Šta su vam uzeli? Prvo ćerku, jedinicu, Anđela, maturantkinju. Dotle je bila skroz odlična. Upravo sam hteo da je pošaljem u Cirih na farmaciju. Bože moj, zaljubila se. U jednog sa Brčićima. A otkud znate? Dalje. A dalje, kasu, celu, celcatu, kasu. Srećom, nešto para je ostalo u banci. Ali džaba ti pare kad mi ode Lili. Odgajio sam je od 6. godine, kad mi je žena umrla. Da. Sve sam joj pružio. Ona je to otišla sa dripcima i komedijantima. Evo, ovo je za vas. Za put. Mene. Imate li uopšte ideju gde su sada? A, oni su kao korov. Gde im padne seme, zapati se. Nigde. Ej, moja Lili, čime su te omađijali? Znate li vi kaka i ona cvet bila? Mogu da mislim. Na, evo, slika sa mature. U beloj svečanoj haljini. Pred nesuđeni put u Cirih. I sreća znala koliko trebam te. Našla bi te ma gde bi. Video, znao sam da ste prošli tako teško iskušenje. Izgubili ste neko? Ne, bila sam bolesna. Zašto žena uvek ima isti izgled? Ne slušate me, gospodine. Ipak je neko postojao, nekog ipak ne možete da izbacite iz srca. Ostavimo tu stvar vremenu. Vreme će najbolje izlečiti vaše srce. Thank you.
Proći će naravno i ove strašne godine. Neko će naravno preživjeti, a neko neće. Mnogi ljudi veruju da se u ovakvim vremenima ne da ništa učiniti protiv sudbine. A ja opet čvrsto verujem u suprotno. Živjeli. Kako to mislite? Ako padnete u duboku vodu, a ne znate da plivate ili vas vlada strah, ili mislite daleko je do obale, gotovo je, udavit ćete se. Zato uvek treba pokušati. Šta da pokušam? Da ostvarite ono u što ne verujete da je uopšte moguće. A sada dosta smo pričali. Kasno je. Lako noć. Zvao sam te, Ernest, da me nešto naučiš. Za istu stvar, jedni ti kažu hvala, a drugi ti skinu glavu. Kako da ja preživim to? To put je dobro. Kako? Ti mora kupi ein Kriegsgefangen. Kako kaže se? Zarobljenik. Ja. Rus, Englis, Amerikaner. Ti njega mora, kako, on, ga sakri. Ja. Und ti njega, on jede, pije, partizanen dođu, on živ, zdrav, ti dobro. Verstehst? Daj da ga nađem. Nema više. Ja sam je video ovde, međutim vi nju nemate među slikama. Za koga je čuvate? Za koga je rezervisana? Ja sam major Wehrmachta, gospodine. Stojković. Jer Stojković hoću nju. Da nije možda ova što peva? Nije blondinka, nego brineta. Redko se pojavlja, ali ja sam je upamtio. Izvolite, poslužite se ovaj francuski šampanjac, holandski buteri, ruski kavijar. Sve to pokušavate da me napijete. Jednom sam sama šetala, zlatni dukat izgubila. Prošlo je mnogo dana od tad, zbog njega plačem sad. Nemoj da brigaš, brigaš, život se stara. Dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Ne bih li zaboravio? Ali ja ne zaboravljam tu mladu damu koju sam zatekao u jednoj veoma sumnjivoj situaciji. Mislite li na mene, herr major? Evo moje brinete. Pa gde ste do sada? Imala sam posjetu, posao je posao. Izvolite, vi ste na redu. Herr Stojković, a? Ponesite ovo. I neki instrument. Malo ćete nas zabavljati. Nemoj da brigaš, brigaš, život se stara. Dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara. Dok bude ljudi, bit će i para. Ljubav, ah, ljubav je to. Ne pitaj mene ti što. Na nebu mesec je žut, moj mili, srećan ti put. Želim ti laku noć. Da ćeš mi ikad doć ponovo u naš raj?
zar stiže rastanak taj? Za ime sveta da li ima, ima za mene mesta u tim očima? Za ime sveta da li ima. Ipak to je čudno. Vi niste to što izgleda da jeste. Vi ne pripadate ovde. Suviše ste pametni. Imate višak rafinmana. Koža vam je kao alabaster. Dame za ovaj hotel biraju se po vrlo strogim kriterijumima. Slobodni ste, Herr Stojković. Moje? Koferčić za putovanje. Vrlo zgodno. Za koga radite? Za vas, večeras. A inače? Inače, kako za koga? Ko da više? A ko daje najviše? Strana koja je najjača. Nadam se da je to Nemačka. Možete sutra da proverite, ili već noćas. Možda i hoću. Podsećate me na nekog koga sam upoznao davne 26. godine, kada sam i ja bio mlad. Zvala se Rebeka. Bio je juni, cvetale su lipe. 15 godina kasnije, ja sam je izdao. Odveli su u Mauthausen. Mogu da zamislim njen kraj. Ali ona nije bila ničija špijunka. Bila je samo obična jevrejka. Ja sam vršio svoju dužnost na poziv moga Führera. Kad svinja. Ja. Kad? Svinja. Ja. Iz Berlina. Major Johannes Derling odveden je večeras zbog hitne istrage u glavnu komandu Rajha. Stvar držati u potpunoj tajnosti do dalje, to je sve. Posebna pažnja lokalnom gestapovu i Abveru da ne počinju nikakve provere zbog izuzetne tajnosti akcije. Ende. Mislite da će uspjeti? Naravno da neće, nisu toliko glupi. Ali će izazvati zabunu i nedoumicu i bar neće ovdje nikoga streljati kao taoca zbog takve svinje. Dođite.
Čekaj. Pite, Hilfe, može malo gur. Thank you, Shane. Jesi ti normalan? Što? A kako Nemce moliš da te guraju, jesi ti blesav? Pa ja ovako zajebavam po ceo dan. Najbolje ugasim se i vićem, Hilfe. Šta je sad ovo? Soldaten, bitte, Hilfe, gur, kameraden, Soldaten, bitte, Hilfe, gur. Opet je defekt, Kepa. Opet, sirotinja, sveće uši, krpi dupe. Vas iz nas, Kepa. Bravo. Razume? Razume. A ti? Razume? Da. Ibi mušterija, ibin invalido. Evo papiri. Evo dokumenta. I harbajte Salon Marlen. Vajta. Plus! Danke. Plus! Vozi, benti mater. Konju, volino, uzmi 5 godina života. Ti ćeš njih da zajebavaš, pička ti materna. Oni ljudi došli do Moskve, ti ćeš da ih tučeš u mozak. U stvari, svaka ti čast. Imam tetku u Stalaću, preselite se malo kod nje, pa će tamo koji mjesec švabe da me guraju. Hajde, zdravo. Žuriti se. Treba mi Buda baba. Nema ovdje nikako Buda babe. Ti si torbar? Ne, nisam torbar. Imam dogovor. Lozinka. Kum Roosevelt. Upadaj.